Peđa Rajković, za mreže Fudbalskog saveza Srbije posle pobede u Larnaki protiv Kipra. Tvoji utisci? Bitna je pobeda posle rakog šoka u Rusiji. Morali smo da pobedimo. Utakmica bila je teška za igranje, pre svega zbog ovog jakog vetra. Prvo problem je nama pomogao, drugo je njima, tako da, ali opet takve su uslovi bili za njih, za nas i za njih, tako da bitna pobeda, da vratimo samopouzdanje i da se pripremimo za evropsko prvenstvo. Imali su i Kiprani svoje šanse, ti si odlično intervenisao u 90. minutu, znači fokus onako do poslednje sekunde utakmice. Pa mislim da je to najbitnije, da je golman skoncentrisan svih 90 minuta. Nekada su takve utakmice gde nemaš posla cele utakmice, onda jedna lopta može da odluči utakmicu kao što je bila ova na kraju, tako da ja sam moj posao odradio, trudio sam da budem skoncentrisan sve vreme, tako da srećan sam što sam pomogao ekipi da pobedimo. Retke su reprezentacije u Evropi koje imaju takvu konkurenciju na poziciji golmana, takav izbor, dakle tri vrhunska golmana, a to i vama pomože verovatno da bodrite jedan drugoga. Pa naravno, zaista je odlična konkurencija, sva trojica smo dobri, da kažem, tako barem kažu, i tu smo, podržavamo se, nema nikakve suete niti ljubomore, kogo da brani, mi podržavamo svakog ko je na golu, tako da bitno da Srbija ima dobre golmane i da ne treba da brine za budućnost. Jel osjećaš već groznicu evropskog prvenstva? Pa imaš jedno nekih 2,5 meseca do tog evropskog prvenstva. Možda malo, ali ipak je daleko, a nije daleko. Tako da mislim da kad se budemo okupili u junu, mislim da će da drma groznica baš i da ćemo biti svesni toga da idemo na evropsko prvenstvo. Kako se Radonja snašao? Dobro je Radonja, ko Radonja, dobar je. Tu smo bili Matije i ja da mu pomognemo, da se navikne i privikne što bolje na uslove, na trenerove zahteve, tako da mislim da će sad dobijeti još više šansi i da će on biti pozvan u junu na evropskom prvenstvu. Hvala ti, pozdravi ga i srećno. Hvala.